da li više ima robota ili ljudi u Brawl Starsu? Ajde onako na prvu mi dole u komentarima odgovorite, a danas Impe i ja testiramo koji su jači, mislim ko je jači, da li roboti u Brawl Starsu ili ljudi. Vi na samom početku ostavite taj like, znači ja sam lično sam sebi lajkovo ovaj video, čekićem ni manje ni više. Znači Impe, čekićem lajkovo video, marš majmune jedan, šta je bilo? Halo, slušaj me ovako, znači Buraz, de ti mene reci šta je ovo, gdje smo mi ovo, razumiješ, zašto friendly battle? Ja. Pa ovo ti je moja mapa, igramo kao inače na mojoj mapi knockout, znači ja. Jedan protiv mapi, drugog, ja. S tim da ti koristiš ocijenite mapu dole u komentarima. Ili ljude, to ćemo sad da se dogovorimo. E sad, zna, vidi, nemamo šta dogovarati, ja ću robote da koristim, robote, ali pa ajde, ja... slušaj Impe, znači ja. Pazi, ne smiješ da koristiš životinje, nemoj ni slučajno da koristiš životinje, nego ljude. Ja. Znači ti pa razumiješ, a sad ako ljudi želi da vidi to, da testiramo koji su jači, na primjer, da li dobro, životinje dobro, ili na primjer roboti, možemo i to da snimimo ljudi moji nekad ja, kasnije, a sad, možda. Znači, pa pazi, ja sam već uzeo brawlera, tako da ja mogu da idem redi. Znači, možemo već da krenemo, ljudi lajkujte video, tokom ovog videa će biti tajni kod. Tako je, gledaj, slušajte, slušajte ovako, logično, svaki sekund videa odgledajte do kraja, mislim, logično, znači, ajde, ja sam već redi, šta ti uzmaš, koga ti uzmaš sad? Evo uzeo sam nekog lika, znači dobro. Čovjeka sam. Ali slušaj Impe, ne ubijamo se odmah na početku, nego ajde da vidimo od prilike, broka si uzeo. Jaja. Znači, ajde da vidimo od prilike, znači prednosti i mane ovih brolira, ovako malo cross pitch. Znači da vidimo, ja sam sad nani, jel tako? Znači ja. Robot, logično. Dobro, jes. Kod ovog brawlera je dobro što mogu pod nekim uglom ovako da pogodim nekog. Ja stanem ovdje, ti mene iz... ospogodim, probaj. Eto, evo gledajte sad ovo ljudi, evo ga, bukvalno, op, bam, možda znači, i ne mogu. Evo ovdje, hajde. Eto ga, pogodio sam te. Znači laganini. E sad, šta je ovo Impe, pa ti meteore uključio. Ali je fazon da bude, vidi, iskreno, eto ti si brok, u tvom slučaju je fazon da bude što precizniji, razumiješ? Yes. I malo je teže za igru. Uuu, joba, 2320, ček da ja tebe pogodim jednom. Ali nemoj ništa aktivira gadgete, dobro ti sad imaš shield, Impe. Uuu, 4800 damage sam skinuo. Buraz. E sad da vidimo, sama ulta, ja mislim da je kod broka jača, jer ti na neki način možeš moju ultu da izbjegneš. E vidiš, još pogotovo ovako kad ja ne znam upravljati s njom, znači to je to. Dobro, u suštini, ajde, je spreman za borbu. Čekaj, ba Impe, pa nemoj sad, jesam. Čekaj da se healam, halo. Čekaj da se healam, nisam još, evo. Ajde, može. 4 sad, ajde. Idemo. Uuu, pa ja, pa ti ultu već imaš, tako da ljudi moji, ovo nije bilo fair. Znači, borba nije bila fair nikako. Misliš isključne iskorist. Impe, šta si ovo i robote dodao majmune jedan? Pa mene ganjaju robot, Impable. Pa tako i treba. Ma daj Buraz, nije ovo u redu, ba halo, ljudi ova vas ne važi. Znači moj lik je pobjedio. Ne, čekaj pa Impe, halo. Realno po damage-u, ajmo mi ovo ponovo Buraz, znači opet da idemo, ali isključi ovi. Isključ, znači ljudi, stvarno ovo nije bilo fair, nismo mogli da realno pogledamo sliku koji je jači problem. Ma ti si konj ba, ma ti si konj, pa to ti je. Znači ja stvarno ljudi moji ne mogu da vjerujem. Ajde sad, evo ja sam ready. Ja sam samo broka da koristim, ja ću tebe... Dobro, nema problema, nema problema. Ja mislim, iskreno, ali vidi, ajde ovako, ti mene sad pogodi čisto jednom reda radi. Znači... Neću, brate, pogledi, podijem, pa malo što prije sam... Ali Impe, ti manji damage dealaš, Buraz. Razumiješ? Ne znam, ja. Dobro, sad ću ti vidjeti, sad ću ti zaginuti. Sad, koji veći range ima, to meni nije jasno. Možda ti pa, da ipak ima brok. Moguć. Veći range, ali možda i ne... kako nema, brate mu. Ima i to dobar rej. Vid sad ovo, op! Šta je ono onoliko? Op, op, dobro. I jao, brate moj, ja sam spesom pucam, ja sam hri. Jel? Aj! Jojojoj. Da vidim da li te mogu ovako pogoditi, znam ti kroz kutiju da te pogodim. Ovo ne valja. Dobro, ovo je dobro ispalo ljudi moj. Sam polako. Dobar. Brate, znači ti mene jednom da hitaš, ja sam poginuo. O, 45 helta, druže, jel moguće? Ne, ne! Vidi ovo, ne znam, ja upravljat s onim. Ne! To je to, pa dođi ovamo, dođi vam, skoči sam! Skoči sam, e, iskreno mislim da je ovaj robot jači, u ovom slučaju. Znači, u ovom duelu mislim da je jači robot. A sad ćemo vidjet, brad. Pa šta ćemo da vidimo, ba im... Eto, pa... Ma Buraz, halo. Ne znam. Po damage-u ja bih rekao da ja više deal, dobro, sam polako. Sam polako, ljudi moji, ništa svi ne skirajte. On je meni sad ovdje uništio kutiju, meni to ne ide u prilog nikako. Znači,
Op, gledaj, sad ti si ultu. Ultuo si, ali to je... To, i jao, lažim, buraz. Kako bila nisi, ma nijem, nis mogo, jes ti znao. Ljudi, ovdje sam ja pobjedio, ma pustav i te priče. Ajde, bavim pe. Alo, ajmo. Koga ćemo sad? Joj, koga sad da uzmem? Ja ću sad ovog, samo da... Koga, ajde, slobodno pričaj, bavim. Ma neću pričat, polako. Da, ali buraz. Ta taktika da onda uzmeš nekog protiv ovog mog. E, pa ne može to... Ali Impe, testiramo isto ko i one brovlere međede jedan, znači oni skupe protiv jeftini, konju jedan. Ja, ništa on ne konta, ljudi moji, ali ne vezi. Ajde, evo uzet ću ja ovog majmuna. Znači, ready. Ja sam Eša uzao. Evo, ready. Znači, ja sam close range, tako da... Ajde, prvo Impe da testiramo ovako koliko više deala damage-a, znači na jedan hit. Ajde, ajde. Tako da ono, idemo lagano. Ja mislim da ovdje dealam ja više damage-a na jedan hit. Zavisi, sad ćemo da vidimo, braz. Znači, ti si... Ajde, prvi. Ajde, može. Ajde. Dobro, ide do 600. Evo ja. 3200, brazo. Ti ne vidiš dobro. Ništa, može. Brate, mili, šta može, brate? Ajde, bro. A, ajde, neć. Neć, nahilaj se. Nahilaj. Ali, brad, nemam ja šansi protiv tebe ovdje, razumijem? Kako ne, popori se, šta ti ja mogu? Impebala, halo. Čekaj, ajde, vidimo šta će ovdje biti. Šta ti ja mogu, druže? Jo, šteta što ovaj ne može kroz i da udara. Brad, oš ti mene pogoditi? Dobro, pogađaš, nisam polak. Vidiš ti koliko si ti brži, ja sam poginuo ovdje. Možda i nisam. Vidi, dobro. Ja moguće koliko ti healtha ostane. Iskoristio sam heal, sad sam poginuo, a možda i nisam. Impe. Šta? Hoćeš ti istroškat te bombice, buraz. Evo, trošim. Dobro, sam ti troši. Ne, šta ljudi moji, dobro je ovo. Ja sam ovo zaginuo, vjerovatno, ali ne, vesi. To je to, joj, kaj ćete sad ubi, sad švet ovo. Pa imaš ultu sad, buraz. Realno, ovo nije fair, Impe, trebamo govorit majmune jedan, koji će ko brodlera uzet. Dobro. U, pa vidiš, sad ti stan iskoristio. Op, pa. Ovo je dobro ovako kad... Vidi, ovo ja slučajno se odbav. Mogu sam te ubiti, ali ajde, ne vezi. Dobro, sad, ajmo dalje. Znači, ovaj put, znači, ajde sad, moramo realno Impe sliku prikazat, ovo buraz. Razumiješ, ko će bolje odigrat, ne igramo tako. Ja, evo ja ću... A ja s robotima, ljudi, jedino sa 100 igram, ono najviše, ajde da kažemo. Evo zeću Pem, eto, Pem, brate. Pem, Pem, brale, ima velik range. Ja bi, ko je dobar protiv... Ali dobro, vidiš, opet s te strane, onda kad gledam. Prli, jel tako robot, jest? E sad, znaš što me interesuje? Ova dvojica, znači, ova braća, oni su isto roboti. Tako da, ajde možda da probam, znači, s njima da igram, da odigram jednu partiju, da vidimo koji je jači, mislim u ovom slučaju, ajde redi majmune. Pa ovu dvojicu, oni blizanci. Oni su prejaki. Larry i Levry, kako se već zovu. Oni su prejaki. Jesu prejaki. Ja sam mislio da si Piper uzao konj. Ja uvijek pomiješam ljudi, pa znam ja, ali ja uvijek pomiješam Pam i Piper, ne znam iz kojih razloga. E sad, ja mislim, ajde da vidim ovako na prvu, aj hitaj me. Pogod me. Da vidim, pa dobro, po 520 mi dilaš damage-a, ajde ja vidim koliko ću, ja tebi skin damage-a. Brate, 3000 skoro. To je to, brate, znači... Ništa, healaj se i onda... 2800, ništa, evo ja sam nahilan, jesam, brate, ajde. Može, vidi, ako gledamo po healthu, ti si u prednosti. Ako gledamo po damage-u, ja sam u prednosti. Tako da, ljudi moji, nije to loše. Nije loše. Dobro. Vidiš sad. Ti mene tjeraš da ja priđim, to je fazon. Znači već je range ima Pam, dobro? Ja, ali ti možeš preko zidova, to je... Pa mogu ja preko zidova, ja, ali... Plusić. Opet... S druge strane... Dobro, ovo mi je bitno bilo. Veoma... Dobro, ovo sam ja loše odigrao, ali ne veze, ljudi moji. Op! E sad, kojom ste brzinom puni to čudo? Mi ako ostanemo na close range, ti si mene dobio. Ali, ako ja sad ovo uradim... To je to, brate, to je to. Ne mogu, brate, mili, nevjerovatno. Vidi, da nisam imao ultu. To ti ja kažem, brate, taktički sad uzao brawlera koji je jači protiv mene. Dobro, nije bilo taktički, buraz. To je bolje kad se ne zna. Ali, vidi, nije da nije jači. Ma daj, brate. Ali nije ni da je toliko slabiji. Moji dva brawlera protiv jednog, nema smisla. Pa to jest, ali dobro, bože moj. E sad, znači... Ajde, evo ja ću sad prvi da kažem brawlera. Ma ne vezi, buraz, ne takmičimo se ko će bolje odigrat. Ma takmičimo se, ja... Vidi budali! Ma ljudi, ovaj ček je lud, 300 nasata, ne vezi. Znači, ajde, evo uzet ću ja, spruta ću uzet, evo. Spruta,
eto opet preko zida. Ajde, pa kakve veze ima, jesi ti sad uzao, daj nam majka malo, ja ljudi evo, budali. Evo, ja ću je Jacky. Ajde, uzmaj Jacky, uzmi koga hoćeš. Eto, ready sam, idemo. Ja ješ čovjek lud, ljudi, moj ovo nema nikdo. Znači, ja sam mislio da će ovo drugačije funkcionisati. Impe, ono kako smo, mađa. Kad smo snimali, ko su jači, da li jeftini protiv skupljih provdjera, kako smo snimali? Ne znam. Pa to ti govorim, ljudi, on je izgorio 300 na sat. Ajde sad da vidimo, dilaj damage. Halo, bolo! Pa ti, usprdao se čovjek. Ljudi, izvinite što je video ovakav, nema veze s vezom. Znači, ja ovdje došao radi jednog, on drugo rad. Ajde, Impe, ajde, pa dilaj damage, udar ti mene jedno. Evo, dilam ti, dilaj. Bide, 680, ja ne mogu vjerovati. Gdje se pomjeri ti? Koliko sam skinuo health-a? 1960, dobro. Ništa, ajde, ajde. Ja ne mogu da vjerim. Ljudi, ovo je uradio radi ulti. Znači, radi ulti je uradio 100%. Au, ne, ne, ne. Jao, šta ja uradim? Pa ubi sam sebe. Pa jači zato što je close stream. Ali Impe, ti se gubiš, Boraz. Izvini, slučajno. Izvinite, ljudi, molim vas, braću. Ajmo sad, normalno. Pa Impe, vezi je svezom, ništa nismo radili, majmune jedan. Ja, ljudi moji, braćo, ajde redi, molim te, ajde redi. Ja sam mislio da će ti postaviti one kosturske glave, pa da opet gledamo, pa da gledamo one kutije. Ono ovdje borbe organizuje. Impebola. Ajde redi, majke te redi, već mi nervira. Ti trebaš već novog problera. Pa nisam ni ovog testirao kako treba, ja budali, mila moja mama. Ljudi moji, braćo moja. Ljudi, ovo je način video. Ne, ja ne mogu da vjerujem šta čovjek radi. Znači, ljudi, u onom videu kad smo testirali brovlere, znači gledalo je ko će koliko nasrušiti kosmoških glava, ko će koliko kutija. Ma šta ne bi, balam, pa nije ne bi već se ti zbuni. Alo, aj, izvin. 640 health-a, dobro. 640. Ljudi, facecam je stao, ali nema veze. Znači, nema veze, vraća se malo kasnije facecam. 2800. Šuti, 2800, znači ti si tu u, ko je sad u plusu od nas zove? Pa dobro, ti, logično, ja. Znači, ajde da vidimo, čekaj majmune, ajde može. Ajde može. Dobro, a realno ti si sad. Op. E vidiš sad, realno nemam šansi, dobro. Jak brawler. Prejak, Bibi je prejaka, mislim prejaka kao brawler. Ništa ljudi, sad ćemo mi ovo malo bolje odigrat. Sad si ti ulto, to je dobro. Iskreno. Ali, sad ja sam ovdje, možda u blagoj prednosti. Još kad bi znao ja pucat s ovim, to bilo bomba. Dobro. Iskris čovjek žaba. Ma gadget bajim, nije ulta. Viš sad ovo, može se odbijat, odzit ovo je samo što ja ne znam. Dobro. Polako, ti si ovdje. Znaš šta je tebi najbolje, ako već igraš na tu taktiku, brate, ti onda samo čekaj zona da krene i to ti je tu. Pa ne, šta ja. Dobro. Ali moga tebi ovako vidim. O, možeš prebrz, realno prebrz. Hop, to je to. Ništa ljudi, idemo odmah sad na sljedeće brodare. Joj, ne znam kojeg sljedećeg robota da uzmem, braćo moja, da li da uzmem Grifa? Impe, da li je Grif ovaj čovjek, znači, ili je robot? To je pitanje. Možda je samo nabio neku aparaturu na glavu i to je to. Šta vi mislite, ljudi moji? A vidi, Grift je robot, zašto je robot? Zato što je on onaj slot mašina, razumiješ? Ja, pa dobro, ima smisla. Ništa, ajde uzet ću ja njeg da vidimo, ljudi moji, na šta će ovo da liči, da li ovo valja ili ne valja. Ajmo si prla, na primjer, ali... Ne, vezi, prla ću sljedeću, razumiješ? Znači, tako ćemo... Dobro, ja sam uzeo, koga sam ja uzeo? Nitu sam ja uzeo. Nitu si ti uzeo. Pa dobro, ti si polu čovjek, polu medžed, realno. Čovjeke, nema šta, najvažnije kojeg ja upravo neću. Jest, ja, to jest. Ajde, vidimo sad, ljudi moji, realno, ja mislim ovako jedan na jedan. Ja, izvinim, ja zaletio, ništa, pa buraz, ovo kad kreni pucat, on ne može start, ajde sad. Aj. Dilaj damage. 1900. Vidiš. Puno. Tri puta po 1680. Ja, to je previše. Previše, ljudi, matematika nam je slabija strana. E sad, hoćemo li? Može? Ajde, može. Po što, ni tebi ne treba puno do ultim? Šta ne treba? Ne treba tebi. Šta meni radi, gadget? Jao! Šta je bilo? Dobro, vidi ovo, jedno ovo ostani čud. A dobra, realno, ulta moja manje pravi damage-a nego ovo čudo. Dobra ulta jer se vraća ko bumerang. Ja, to jest, jedino rad tog.
ovo ostalo manje više. U, ti ćeš mene ovako da ubiješ. Uuu, sad ti imaš ultu, Uuu, pazi, možda sam te mogu i ubit, realno. Ništa, ajmo sad, idemo odmah idemo. Sad ćemo da vidimo da li ima šanse ili ne ima šanse. Dobro, ovaj je realno već poginuo. Au, nije! Je, jao, ja sam u problema. Op, dobro. Dobro. Uraz, halo, mogu ti reći da i ta Nita ima range-a, poprilično. Uuu, ovo je dobro. Ovo je dobro, ti sad stojiš. I jao, ja sam sve ispito ovdje, brat. Halo, ako te pobjedim s ovim međedom, ja s ovim ne igram nikad. Pa ne igram, ja sam i to miskajem. Op. To je to. Ne, nije dobro ljudi, nije dobro, ne valja, braću. To je to. Imaš ti ultu, imaš, jel de? A nejem, brat. Ma jok, nikak. Hvali mi malo. Impe, problem, stvarno grip kad krene, puca, brate. Ne znam da stani, op, to je to. Bravo. Sreća ovdje, u ovom slučaju ulta mi je pomogla. Sreća pa se me ubio na početku. Ajde bolan, ajde bo, pa ne, Impe, to je se izmaklo kontroli, a sad ću da uzmem ni manje ni više nego ovog brodara. Možeš tika uzeti. Pa njeg sam uzao već boraz. Dobro, evo ja ću uzeti ovog. Znači, ajde da vidimo, inače ljudi, znači, do sad Impe, koji je rezultat, brojiš ti? Ja mislim da ti vodiš. Ne znam. Ja mislim realno da ti vodiš, znači ljudi vode za sad. E, ovdje je jedan problemčić, ja imam, znači malo. Kakav problemčić? Mene možeš roknut. E, ajde vidimo ovako, znači. Uuu, bro. Dosta, ajde ti. Pa nemam nija puno health time. Ti imaš više od mene healtha, što je najjače. Znači tebi po 1280. Ja, ali kad te pogodim, ali gledaj ti koliko healtha imaš više od mene, a ti se žališ. Ajde, može. Može, sam polako. Ohoho. Znaš šta je dobro kod ovog? Dobra je ulta. Ulta je dobra. Znači sad se moram nahilat malo. I moram sad taktički da odigram. E sad gdje li sti? Op, dobro. Ulta je pukla. To pukla je ulta, ali ne vezi. Ja mislim da ja imam veći range. Ali prevelik range imaš. Znači kod ovog brodera ja imam veći range. Ohoho. Al' ti si brži. Dobro. Bro. A, jao! Al' dobro, vidi, opet, ja mislim da me ubijaš. To je to, bro. Uuu, jel' moguće? To jel' moguće, budal, popucao si, brat. Morao smo ubiti. Gigi. Ajmo dalje, ljudi. Za sad je dobro. Iskreno sviđam se ovo, dobro je. A, predobro. Tik me iznenačuje, uuu, nisam ovo niskonto, brat, nisam niskonto ultu. Nema šta, nema šta. Koliko sam damage-a napravio, nisam ni vidio. Ne vidio ni ja, aj nema veze, nije ni bitno, idemo mi dalje. Ajde, idemo dalje. Tako i ti je sljedeći, ja bi rekao. 8-bit, jaba 8, ali on je usporeni snimak, znači imam stua, ali ne igram se sa stuom, zato što inače igram sa stuom, tako da ništa tu neću pretjerano, ovaj, nešto da vidim. Koga, gdje je 8-bit? Ajde da probam sa 8-bitom. Evo, ajde da probam ja s ovim, brate. I Impe! Dobro, Karl je čovjek, znači gdje je... Evo ga 8-bit, ljudi. Ajde da probam. Znači, realno, 8-bit, braćo, trenutak istine. Da vidimo. Jao, grom. Grom iz vedra neba. Grom iz vedra neba, ajde da vidimo. Sad, živo mi interesuje. Mapa baš. Mapa je top. Dobro, sam za borbi ovako. Ajde sad. Hitaj me. Ajde. Uuuu, brate. Halo, što je najjače, sam sam jednom ovo iskoristio. Uuu, 2200. Pa ja, 2100 i nešto, dobro. Ajde, može. Može. Ali vidiš šta, brate, ti uzao groma, realno ja šansi nemam s ovim brawlerom. Šta ću ja ovdje, gdje god da odim, ti odiješ sam iza zid. Da, to ti ja kažem. Uj, ovu, ti smi... Op. Dobro. Uuu, ali dobar range ima ovaj, stvarno dobar range. Uuu, koliki je range, brate moj. Čekaj, možda samo ovako na daljinu igra vraću. Boga mi. Pazi ovo, Impe, gledaj dok le dođe ovo. Dobar. Super, aj hajde sad ovo da postavimo. I ovo, ja sad ne znam tačno šta radi ovo moje čudo. Ne znam, ni ja, brži si možda. Pa ako sam ne, brži ja, jel? Daj Bože, ja nešto ne vjerujem u tu priču, nikako.
još ja kad bi znao po bostovi... Ne znam ja šta moja ulta radi. Kako što je tvoja ulta radi? Tvoja ono... A, ne ulta, ba, gadget. Aha, aha, ja. Bravo, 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 ubio sam. Dobar, oj, zone, čovječe, svi je došli. Dona je skroz se smanjila. E sad da je meni nekako, joj sam da je brži ovaj 8-bit, brate, stvarno bio prejak. Uo, jest, on je prespar. Vi ovo, brate. Ja dok dođem ti već prešao, gledaj, ovo možeš čekat posljednju sekundu. Ne, nemam šansi, nešta, to je to. Realno, realno ovako sad ako usporedimo, ja bih rekao da su svakako ljudi jači. Znači, ej, imam jednog brawlera, ajde. Bolje brawlere. Ajde, ready. Šta ljudi imaju bolje brawlere? Ljudi imaju bolje brawlere, definitivno. Pa ja, ljudi su kao jači, na to misliš. Ja. Pa to. E, koga sad imaš? E, sad sam uzeo ovog međeda, a... Znači sad sam uzeo ovog, on je realno jak. Međutim sad koliko je jak protiv Leona, to ne znamo. Ali ajde vidimo. Brat moj, Koliko dilaš? Stani, jesi jednom ispalio ili... Čekaj, evo, stani. Hop! Dila 3 puta ili 4 puta po 820. Dobro, ajde sad da ja vidim. Aj. Pa dobro. Po 1440. Nije sad ništa specijalno, ali može proći. Ništa, hoćemo. Idemo. Ajde. Idemo polako, ljudi moji, polako, ali sigurno. E sad, kad bi ja znao ovog brawlera koristio, bilo bomba. Dobro. Iskreno, ja mislim na blizinu, realno ti trebao veći damage da dilaš. Op! Bro. Šut. Ne znam nija šta je se desilo, ali dobro je ispalo. Dobro, ovo nisi ti. Znači, ali sad je tu problem što sam ja iskrcao sve. I dobra stvar je što imaju ove skakaone. Znači to je isto jako dobra stvar. Jer da nema skakaona ne znamo šta bi se desilo. Dobro sam ga napravio. Dobro. I jo, brate moj. Dobro. E sad, kod ovog se puni ulti. Jeste to Mike It Hyper Charge koristio, bro. Hop. Uraz, moj, nevjerovatno. Kako sam se ja izvukao, ja stvarno ne znam. Ali ne vezi. Dvojica ste. Dobro. Imaš puno healtha, to je faza. Jes. Ma, GG, druže, halo, šta je ovo, jel moguće da sam te ubio sam? Diluješ, gledaj damage-a koliko sam ti dilao. Buraz, ne znam šta bi ti rekao, ljudi moji, nisam ovo očekivao, braćo. Još ti igraš sa Leonom, brat. Pa... Ali dobro, jest ovo, ova ima healtha, vidi ovo, šta je sad to? Imaš puno healtha. Eto ljudi, jel moguće ovo vraća moje? Jel vidite što vam priča? Ništa, idemo dalje, idemo dalje, ali ne znam ja koga više da uzmem, bravo. Je tu, tako da li ste spremni? Ajde, evo prla samo za im. Nisi svjesna šta ću prla. Prla, ajde, to bude i posljednji brawler, ne znam već ni koliko snimamo. Edgar, ne znam ja ovu šansu. Pa, ne znam šta bi rekao, možda imaš, možda ne imaš. Ajde da vidimo, znači ovako, na prvi hit. Ajde vam. Ajde, jesi, ajde ti i meni. Čekaj, meni se mora ovo napun, buras. Ja! Pa jo, šta je, međe da vidiš da imamo 2.080, dobro. Jednom sam samo opcu, brate. Puno damage-a deala. Dobro, ajde ništa. Ti kad budeš ready, kad se nahilaš, reci pa krećemo. Može, ja spreman. Ajde. Što je najjače. Dobro vidi, iskreno opet. 2.800 health-a ti je ostalo. Ajmo sad ljudi moji. Dobro. Ode dva. Ma to je to, GG. Još nemam hyper charge, još uvijek. Sam da mi se, kad bi mi se hyper charge napunio. Samo easy, braćo moja, što ti ne vidljiv sad? Sve će biti u redu, ću ne vidljiv kako što biti u redu. Šuti, otkud znam, Boraz, gledam te, a pitam te jesi to ne vidljiv. Čekaj, šta meni radi ovaj gadget? Opa! A, vidi, imam na ovom čudu nešto. Šta je opa? Ništa. Šta je da se... Dobro, i jao, brate. Dobro, nešta. Pobjedio si ovdje, ali realno udaraš si, Boraz. Tako da to je to. Udarač još Edgar, ljudi. E sad, znaš što sam primijetio, Impe? Znači, pišu ljudi da čak u onaj video kad smo snimali, kad smo ocjenjivali brawlere, pisalo je dosta njih da ga ne bi svrstalo u najjače brawlere. Pa dobro, ja. Ne sad znam. Ne znam. Ej, ajmo još jednu, imam još jednog čovjeka kojeg želim. Ne znam koga da igram, brate. Čekaj, jel Squeak? Dobro, nije Squeak. Čekaj, nije Squeak robot. Šta je Squeak zapravo? Barlija imaš, brate.
Imaš Barleya? Ja imam Barleya, brat, realno. Ja, mogu, ba, imam i Henka. Barleya. Imam i Henka, brat. Al dobro, Henk. Ako hoće. E, al Henka upravlja ovaj lik, a, znači... Onda Barleya, uzmem Barleya, nisam. Čekaj, Barleya. čekaj da vidimo ovako, ljudi moji, da slučajno neki robot nije tu prošao. Halo, dobro, Colette ne može, Nani ne može, gdje je Barley? Barley, ja dok nađem Barleya, godina mi... Aha, evo ga, dobro. Ovo mali ga, igdje. Našao ga, hajde. E, koga su uzao ti? Ember. Pazi. Real, znači, rare brawler protiv legendary brawlera. Znači, kod mene je poison, kod tebe je fire. Znači, malo te neslično je, ajde da vidimo. Dilaj damage prvi. E, ti meni prvi, aj. I, ali kod tebe vidiš, kod tebe ne može na prvu ubit. E, može, a šta ne, evo vidiš, ti meni dilaš pofino. Ja, aj. Ja tebi dilam. Ja tebi... Pa, buras, pa ti space držiš, majmune. Halo, pa to klikneš jednom i dosta, međete jednom. Ja, ljudi moji budali. Ajde, evo jednom, ajde jednom, ajde imamo jednom. 420. Ja, dobro, to odgovori, ajde sad. Ajde, jes ready? Ajde, ja sam ready, vidiš da sam krenuo već. Ajde, tu šta. Dobro. Dobro, što se tiče samo grinja. Su vatre. Ja. Pa znije, ko mene je skin takav imp. Jao, ja ultu iskoristi, džaba budala. To je to. Pa ne skočim. A, voraz, polako, džećeš, kućeš. Džećeš, kućeš. Odlično, ljudi. Ajde sad da vidimo ovdje. Šta meni radi ovo? Bomba. Bomba, gadget, iskreno. Nešta. Ja sam u prednosti ovdje, zato što gađam preko ti. Iz nekog razloga... Pa usporio te ja se gadgetom sad ovim. Aha. Tako da, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja staram da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, podsjetite Impitov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.